Da li ima neko neko pitanje? Ajde uđi tamo. Aleksandra, zašto si sašišala? Evo. E da, na Instagramu, moram ući. Da, ne imamo ući i tamo sada. Pitanja. Zašto sam sašišala? Pričaj. Šišala sam se, to je skinula sam nadogradnju zato što mi je smetalo, nekako sam se osjećala nezgodno sa nadogradnjom. Prosto tako mi je došlo. Ja smatram da imam lepu glavu i da meni stoji lepo i kratka i dugačka kosa. Ovo sam usmeriti. Da. I kratka i dugačka kosa i da mogu sve da nosim i dugu i kratku kosu i rep. Ja sam jedno vreme čak nosila i mušku frizuru, tako da zbog toga sam se ošišala.